Nema ništa? Nema. Kako nema kad znam da je tu sahranjen? Imao je dve ciglane i nekoliko dućana, ljudi mi pričali da je sahranjen sa gomilom zlata. 11 sati, pola 12, mala predstava, nema nikog zvonik. Telefon, tamo je taj Bife bio i taj čuveni telefon gde su svi, kad Zora prebaci vezu, onda je ceo Bife učuti da li će šta ko da priča i kako. I onda zvoni telefon, kome zove sad u vreme, kaže, zdravo Novice, Zoki ovde. Ja sam na groblju. Ma ne, nema kopa i laki, ma nema žive duše na ovom groblju. Evo, evo, deda, nije to ništa. Nije to ništa. Molim, šta ćeš ako na groblju, šta mi, šta je, 12 sati, gluvo doba, vampiri. Ma ne, kaže, snimamo, snimali su, kasnije sam saznao, maratonce, ali ponestalo im pića, a nigde u to vreme nije ni bilo tada ni drugstora, ni bilo kakve da idu negde da kupe. I on se tada setio i onda je poslao vozača i došlo do pića.